Vreme koje je mali Marko Rakić iz Knjaževca proveo pored brata Filipa gledajući ga kako igra video igrice, inspirisalo ga je da pravi figurice od plastelina. Prvo likove iz Angry Birdsa i Plants vs. Zombies. I malo po malo, iz njegove kućne radionice nastalo je 400 figurica. Pa želeo sam da imam neke likove iz tih crtača, iz igrica, iz reklama. I ja sam onda sebi napravio takve od plastelina. Moj omiljeni lik iz igrice je iz Plants vs. Zombies. Za jednu igračkicu od plastelina potrebno mu je otprilike 5 minuta, mada kaže da su neki likovi sa svojim rogovima, bodljama i ratničkom opremom malo komplikovaniji. Takođe je važno da se kupi dobar plastelin. Meni je kod likova najteže da napravim glavu. Ovaj devetogodišnjak svoje figurice rado poklanja, a osim crtanih likova nije nemoguće da mu i prolaznik, komšija i drugovi budu inspiracija. U Knjaževcu već svi znaju za Marka, a njegov tata kaže da uvek moraju imati u kući zalihe plastelina. Naša parola je tako reći da nigde bez plastelina ne krenemo, jer uvek želi da ima pored sebe. Ako nema neke druge zabave, plastelin je uvek tu da ga koristi u svoje slobodno vreme. Prošle godine kada smo bili na letovanju morali smo da ponesemo plastelin. Od vrtića pa do danas Marko je napredovao, pa sada sa lakoćom pravi i ukrase za tortu, po želji. Napravio je 40-ak figurica i podelio svojim drugarima. Neki su sačuvali, neki su pojeli, naravno. Uz lutkice od plastelina Marko je zavoleo i likovno, a osim toga najbolji je u svojoj školi iz matematike.